Gledajte jutarnji program na Studiju B. Ako vam kažem da u Beogradu možete da imate luksuznu kuću od 100 kvadrata, ali kad kažem luksuznu, to znači nešto što nigde niste vidjeli uživo, za recimo manje od 50.000 evra, jel biste volili da imate takvu kuću? Iako znate da će vam celog života štedeti novac, biti bezbedna kada je reč o zemljotresima, o požaru. Takvu kuću vam predstavljamo. Danas u razgovoru sa Jovanom Nikolićem, fizičarem koji je razvio koncept gradnje Quattro House. Dobro jutro. Dobrodošli. Ne biste verovali koliko je poziva bilo posle sajma građevinarstva gde ste vi bili hit, gde su vam ministri na noge dolazili da vide kako izgleda sistem gradnje Quattro House. Šta ste zapravo vi izumeli? To su posebni blokovi, je li tako? To su posebni, da kažemo, precast, prefabrikovani elementi od betona sa unutrašnjom izolacijom koje mi ređamo po želji kupca. Što znači kako kupac, investitor zaželi neki objekat ili kako zaželi uopšte u dizajnu kuće bilo čega, mi ćemo to napraviti. Ali je poenta što je to toliko dobro izolovano, što je toliko dobra energetska efikasnost, da više nema potrebe zimi niko od građana Srbije diže kredite da bi plaćali struju ili već ne znam šta za grejanje i tako dalje. Sada je to toliko energetski efikasno da sada jeftino živeti u tim kućama, stanovima, već šta ga bilo. Unutrašnja izolacija, dakle, između elemenata. Između elemenata, znači to postoje dva betonska lajera, što bi rekli, unutrašnji i spoljni, i unutra je izolacija koja je hermetički zatvorena. Ne može da se zapali, ne može da šteti i ekološki može biti apsolutno primenljiva. Da li je to presovna trava, presovna trska, kamena vuna, što god hoćemo mi možemo da stavimo u tu izolaciju. I tu smo mi jedinstveni na svetu. Posebna jedinstvenost daje brzina gradnje, cena gradnje koja je povoljna jer mi nemamo mnogo zanatskih radova, odnosno sve je pripremljeno u prefabrikaciji, u fabrici. Sve smo pripremili, nema bušenja, nema ono takozvano štemovanje i tako da. To smo mi sve izbacili. Zato vam i dolaze brojni, da kažemo, budući partneri iz sveta. Inače je firma pola austrijska, pola srpska, to mnogo govori. Jeste, to je tačno. Prepoznali su ovu tehnologiju nakon dobijene nagrade od strane Lafargea u Lyonu. Jednostavno su došli kod mene, razgovarali smo u bukvalno roku od 2 sata, mi smo se dogovorili sve i evo ta saradnja već 2 godine traje. A Iračani? Sada hoće da ponovo gradi Irak, ali sa vašim, po vašim sistemu. Jeste. Naime, šta je sa Irakom? Mi smo kao stara Jugoslavija, jel? U prethodno vreme bili veoma značajni graditelji u Iraku, uopšte u tom delu sveta. I 80%, 90% svih puteva, objekata, vojnih objekata, to su sve radili jugoslovenske firme. Oni znaju to. I oni to znaju i Srbiju kao jednu od vodećih republika koja je gradila dole. I sada hoće ponovo to da rade. I oni su došli, čuli, ja sam bio već u Iraku, oni su zvratili tu posetu i nadamo se do kraja godine da ćemo dogovoriti sve što je potrebno. Vi ste Quattro House sistem zaštitili na svetskom nivou. Jeste. Kako bismo mogli da gledalcima najjednostavnije predstavimo koliko to košta po kvadratu, koliko novca uštedi kada je reč i o ekonomiji i o ekologiji? Evo ovako, mi ne volimo da govorimo baš koliko košta, zato što nikad ne znamo koja je kakva pozicija i kako od do. Ali recimo od 500 evra pa na gore po kvadratnom metru, s tim što su kuće malo skuplje. Naime, zašto? Zato što je temelji, temeljne ploče, sve to u odnosu na samo jednu prostoriju, da kažemo jednu stambenu jedinicu. Dok je kod zgrade to se deli na više stanova i onda to je jeftinije. Tu je ta samo jedino razlika. A od 500 evra na gore, ali to podrazumeva ključ u ruke. Sve gotovo? Sve gotovo podrazumeva srednju, visoku klasu. Srednju, visoku klasu kvaliteta, seizmički jaku, vodootporna, vatrootporna, na uragane je otporna. Znači, jednostavno, zato se zove Quattro. Imamo 4 najjača uticaja na zgrade, na stanove objekte. To su zemljotresi, voda, vatra i vetrovi. Mi smo to zaštitili. Vi ste i pričali prvi put kada ste nam bili u gostima da ste ideju dobili kad ste doživjeli jedan od ovih američkih tornada. Nije tornado, nego uragan. Još gore. Da. Sad, danas je bio baš kao najava ovog našeg razgovora tornado i u Moskvi. Dakle, mi ne znamo šta će nam klima doneti. Bolje bi bilo da se i zbog toga obezbedimo. Upravo to. Mi smo recimo sa seizmikom po skali, merkali skale, 10 stepeni, toliko je jaka gradnja.
onako da kažemo normalno. I da završimo sa tim da se završava ovih dana i gradnja prve Quattro House kuće u Beogradu, to je u Grockoj, je li tako? Jeste. Prelepa jedna kuća. Okolina Grodna, prelepa mesto, zaista. I tu smo sve moguće testirali i našu fabriku koju smo otvorili kao test fabriku. Znači, verujte mi, jednu grešku u gradnji nema. Ne postoji, nemamo je, nismo je doživjeli uopšte. Toliko je to dobra tehnologija osmišljena, pa zato se ljudi i prepoznali, zato nam i dolaze sada sve češće i češće. I mi ćemo naravno narednih nedelja nastaviti ove razgovore. Sve što imate da nas pitate preko telefona 2069-029, mail je jutro@studiob.rs. Javite nam pa da vidimo kako može vaša Quattro House kuća da izgleda. Mnogo vam hvala što ste došli. Hvala vam. Jovan Nikolić, Quattro House System bio moj gost.